Dobro jutro, ljudi. Danas je sreda, 26. Negde je posle 9. A rekoše da će saobraćaj biti zatvoren. Vidimo, ovo su nešto cisterna. A evo vozila još uvek prolaze. Evo, da li je ovo voda ili je ono pre asfaltiranja što se sipa. Evo, saobraćaj. Ali će ovde travu da se sipa na ova zemlja. Evo, i to je neki detalj. Dobro jutro, dečko. Sreće rad, još malo ostalo. Mali? Još malo ostalo. Još malo. Još malo. Ujutru hladno malo, a? Pa jest. Hm? Nije toliko hladno, ponošljivo. Nije tako strašno, ima gore. Tako je. Ajde. Ajde, brate, radi. A ovo se sad revne. Evo ga.